Ne, su zvali i Frank Sinatra. A po pesmi Crvene roze to je toliko ta pesma uspela da mi je bila lična karta. Sećam se kad je došao Radošević, jedan od odličnih novinara iz Niša, u stvari on je bio novinar Radio Beograd, ali Da. i kad je trebao da me nađe, samo je trebalo da kaže gde živi Tomislav Manić, Crveni rozi. Nema u Makedoniji ko me ne zna kao sa tom Ti si ličnom bio kartom. makedonski Dragan Stojnić. I imao tam. Dragan Stojnić je bio samo godinu i po dana u Skopju, ali nije uspeo. Uspeo je tek kad je otišao, napustio Skopje, otišao u Sarajevo, snimio tu pesmu. Da. Bila je tako lepa i postao popular. A u Skopju nije uspeo, interesantno. A bio odličan. Ti si upisao i fakultet. Ja fakultet upisao i umesto u juni, polagao sam u maju, ranije. Toliko sam bio zabrinut da slučajno ne ispustim godinu. Ali posle toga, kad sam dao prvu godinu, počele su turneje, ja mislim, ajde, lako ćemo, na turneje ću da učim. Međutim, ta godina mi je propala. Jer u Skopju sam najmanje bio. Se čak i Gazdarica, gde sam stanovao, zabrinula da li ću da platim kiriju, pošto me nema. Tako da, posle sam shvatio da ako ne završim fakultet, jednog dana ću prestati da pevam, od čega ću da živim. I završio sam fakultet, postao profesor Istorije. istorije, čak sam prošle godine proglašen i kao najuspešniji profesor u Makedoniji. Šteta što nisam poneo tu taj plakat i Tamo izašao. si osnovao porodicu. Tamo sam osnovao porodicu, imao sina, sin ima ćerku i sina, moja unuka Ljubica, ona zove Isto glumica. Ljubica, ime moje majke. Moj unuk Petar, po mom ocu, Pero Da, Marija. da. On je postao pa glumac, evo kao gimnazijalac, pogodilo se. Drugi razred gimnazije snimio film, a ja drugi razred gimnazije postao glumac pilotskog pozorišta. Da. Kaže vam da odakle taj gen za pesmu, za glumu u porodici Manić? Moja majka je mnogo lepo pevala. Mnogo je lepo pevala i moj glas je zahvaljujući mojoj majci. Taj gen nosim. I moj otac je pevao, ali nije kao moja majka. Ona je bila sopran. Kad je pevala te vranjanske pesme, ja sam je gledao i pitao sam se da li postoji bolji glas od moje majke. Ne što mi je majka, nego stvarno lepo pevala. A sin, da li je krenuo na tvoju stranu Si, ili? sin je dobar muzičar, dobro je počeo da peva, međutim počeo da pliva, da se bavi sportom, posle plivač broj jedan u Makedoniji, prvak Makedonije, što je sad i njegov sin, moj unuk, isto prvak. Tako da je muziku bacio na stranu, inače završio je pravo, postao je pravnik, postao ministar u vladi za ekonomiju, međutim ušao u vladi i postao političar. Ta vlada je pala kasnije, posle 7-8 godina. Da. Koga imaš ti sad tamo u Skoplju? Imam sina, Snaju, unuka i unuku.